završio škole i škole. Pitati mati. Bez obraza. Gdje vam je obraz? Pitati mati. Ja sam završio škole i škole. Pitati mati. Gdje vam je obraz? Jedan ili dva. Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Šta se pravite važni? Ni šta bila? Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Nemoj iz sebe budalu raditi. Pa šta je? Gdje su vam voltači? Gdje je to? Sve na klik. Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Šta se pravite važni? Ni šta bila? Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Pitati mati. Lebac vam jedan. Pitati mati. Spize matrine. Pitati mati. Lebac vam jedan. Pitati mati. Pa ti bi znao da sada ti. Pa šta je? Jedan ili dva. Lebac vam jedan. Nemoj iz sebe budalo radi. Lebac vam jedan. Spize matrine. Pa šta je? Jedan ili dva. Lebac vam jedan. Ni šta bila? Ne sviđa mi se jedan stav jednoga ovoga. Zašto? Ako si, neću ja reći i to ponavljam. Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Da se pravite važni. Ni šta bila? Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Šta se pravite važni? Ni šta bila? Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ni šta bila? Lebac vam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Ja ne shvaćam to.